U okviru 21. tradicionalnog festivala sporta na Novom Beogradu Fontana Sportsko leto 2015, srpski Spartanci će organizovati takmičenje u ponavljanju zgibova i sklekova. I vidjet ćete sada kako se pripremaju. Tamo je sa njima Mirela Živković. Mirela, jel imaš neku informaciju šta je rekord? Koji rekord imamo? Dobro jutro, Jovana. Jeste, imaju informaciju. Srpski Spartanci rade otprilike oko 150 sklekova, zgibova i apsolutnih zgibova. I upravo u tim disciplinama će biti i takmičenje u subotu od 17 časova na Novom Beogradu. Pa ćemo Milana Milivojevića pitati u čemu je razlika između apsolutnih zgibova i zgibova. Dobro jutro, Milane. Dobro jutro. Razlika je u tome što običan zgib radite samo do brade, a apsolutni zgib radite, prebacujete cijelo telo preko šipke da on dođe do pojasa. Vratilo. Upravo vidimo, rade momci, vežbaju, pripremaju se za takmičenje. Ono će biti u subotu, kao što sam rekla, od 17 časova. Ono što je interesantno jeste da se mogu prijaviti i devojke. Da, bit će takmičenje u sklekovima za devojke i devojke će raditi što više sklekova mogu. Imamo za sad 10 prijavljenih devojaka. Ovo takmičenje zapravo se bazira na tome, na što više ponavljanja. Da. Ko uradi više ponavljanja, ko najviše uradi, to jest, on će dobiti nagradu i medalju. Ko čini žiri? Žiri čini 3 sudije, sastavljeni jedna devojka. Dobro, koliko nam treba otprilike sa tu vežbe da bismo uradili toliko sklekova ili zgibova? Vi ovde svakodnevno vežbate ovde na Tašmajde? Pa da, ovde smo skoro svaki dan, vežbamo, treniramo i trudimo se da podignemo sport na viši nivo malo. Evo, rekla sam da je neki vaš prosek, odnosno da kažemo zapravo rekord 150, ali postoji neko da radi više možda sklekova ili zgibova? Pa postoji naravno, ali to ćemo sve pokazati na takmičenju. Hvala, Milane, sigurna sam. Svakako se nadam da nećemo obeshrabriti sve takmičare ovom cifrom, kažem 150 zgibova, ma nije to ništa. Prijavite se za takmičenje u subotu od 17 časova i eto toliko za ovo uključenje sa Tašmajdanskog parka gde Spartanci inače danonoćno vežbaju. Jovana? Dobro. Hvala Mirela na uključenju.